videu pokazat ćemo kako besplatno preuzeti Python za Windows operativni sistem. Potrebno je da uđemo na sajt python.org/downloads i da kliknemo na dugme za preuzimanje aktuelne verzije Pythona. Ubrzo nakon klika počet će preuzimanje sledećeg fajla. Kada se preuzimanje završi, potrebno je otvoriti folder gde se preuzeo i dvoklikom ga startovati. Sada to možemo učiniti. Dvoklik na fajl. Kada se otvori ovaj prozor, potrebno je da čekiramo opcije pri dnu i zatim da kliknemo na Install Now. Na taj način smo započeli instalacioni proces. Nakon nekoliko trenutaka pojavit će se poruka da je instalacija uspešno završena. Sve što je sada potrebno da uradimo kako bismo završili instalacioni proces je da kliknemo na taster Close.